Fu danas ima u Zagrebu, nema. Pa mislim, čuo sam da je majstor prestao ovoga nešto podučavati. On je bio super, koji je bilo kod njega u garaži, bilo je onako par nas. Ono, nije bio veliki klub, bilo je ono 2-4, maksimalno nas je bilo 6 ili tak nešto u garaži. Ono, super je bilo opremljeno, ono, on je pazio na svakog od nas, znači sa svakim je radio individualno. Nije bilo ono, znaš, ko u tim klubovima gdje je 50 ljudi, pa onda ono, ajde vi nešto radite, znaš, pa ono. Nego baš bilo ono dobro, znači, bilo je ono, čovjek ti dođe i vidi šta ne valja, znaš, vidi šta valja, naš u sparingu ti kaže, spuštaš ruku previše, ne znaš, ovo, ne. Gledaj, znaš, ono, kad vidim šta ljudi pričaju, i Rogan i svi šta pričaju u Wing Chunu, ima smisla, znaš, da je to ono neprimjenjivo u tim nekakvim MMA i to, znaš. Ali vidim često da je i primjenjivo. Znači, bilo je par njih koji su uz nekakve svoje treninge koristili Wing Chun u tim MMA-u. To je ono, mislim, znaš, može proći. Pogotovo zato što je to ono u isto vrijeme blokada i udarac, tako da možeš to primijeniti. Ako to redovno radiš, ako si dobar u tome, ako se tome posvetiš, ja mislim da bi neko ko bi se time baš bavio, mogao postići nekakve rezultate. Znaš, ono, tipa ono, ok, nema što hrvanje po podu i te stvari. Poluge više manje, nema tu nešto poluga, ali ono, mislim, meni je bilo dobro za formu, ono, dobro sam se osjećao, bio sam ono baš u dobroj formi. Razviješ reflekse, razviješ ono te nekakve, znaš, meni je bilo dobro, ono, meni je dobro i koristilo mi je u par tih navrata. Ono, kad su bile te nekakve situacije, znaš, to nije bilo sad, ne znam, ono, iz filmova, ali ono, dobro dođe, znaš, kad nekom, ono, pa bolje da si brži nek sporiji u svakom slučaju. Pa, velim, dobro mi je došlo, ono, nije sad to nekako, ono, da si sad, ne znam, neki ubojica koji hoda po cesti i ubija ljude, ali, ono, ali možeš se postaviti na neko ko, recimo, nije neki razbijač ili nešto, možeš, ono, doći i reći, ono, gle, nemoj, ono, naš, nemoj ulaziti unutra s cugom i ljudi van popi ili stavi vani cugu i onda, naš, oni, ono, poslušaju, u principu, osim par puta je bilo nekakvih, ono, naguravanja, ali, u principu, naš, ono, bio je sa mnom jedan koji je radio isto to, kombinacija garderoba ulaz, koji se, ono, bojao, naš. I njemu su svašta tamo radili, naš, jer on se nije, ono, naš, on se nije mogao postaviti i ovaj im ono, ne mreš tim ući, ovaj kao daj, ono, gubi se ovo, ono, i uđe s tim, naš, ono, a ovako, kad, naš, kad vidi da ne mre baš, naš, ma, normalno, pa, ne, da se ne može osjeliti.